Tišina. Danas ću vam govoriti o kraljevstvima Salacije. Kako su nastala? Legenda kaže da ih je Salacija sama stvorila. Svako kraljevstvo je stvoreno za po jednu vrstu. Rakove ili ajkule, na primjer. Kako je ovo dosadno. Ne brini, uskoro će postati zanimljivo. A? Niko ne može da kaže da li je legenda istinita ili ne. Hajde da pogledamo kraljevstva pojedinačno. Aha, sad će postati zanimljivo. Danas ću vam govoriti o kraljevstvima Salacije. A? To sam već rekla. Šta je bilo od Tuberina? Nedostaju mi neke kartice, gospođice Marla. Probaj bez njih da vidimo kako ti ide. Ali šta? Ništa, gospođice Marla. Legenda o Salaciji je dobro poznata po tome što je dobro poznata. Ali ko je osnovao kraljevstvo je nepoznanica o kojoj se ništa ne zna. Ovo je sjajno. Stvari tako stoje zato jer to je tako nekako. To ste svi. Hajde malo da pomognemo Tuberini. Nastavi, Tuberina. Mislim da sam završila učiteljice. Stvarno? Stvarno? Dobro onda. Hvala, Tuberina. I vi mi se smejete? Samo malo. Ne toliko tebi koliko onome što si rekla. Nije bilo smešno. Ne, nije bilo smešno. Bilo je urnebesno. Jel ti ovo nestalo, Tuberina? To si bio ti. Pokazat ću im ja. Hej, Tuberina! Sačekaj, hoćeš li? Ono danas u školi je bilo jako zabavno, a ti si to dobro podnela. Šta je bilo? Nisi valjda ljuta zbog toga? Ti ne pričaš sa mnom? Nije valjda. Jesi li ti to onemela? Šališ se. Nećeš izdržati. Ne možeš. Pre ili kasnije ćeš morati da pričaš sa mnom. Zdravo, Tuberina. Kako si? Došle smo na ručak, kao što smo planirale, sećaš se? Mi ući ćemo same. Jel tako? Tako je. Šta je sa Tuberinom? Kao da je zbog nečega ljuta na nas. Hej, ovamo. Jel vam Tuberina rekla nešto? Za sada nije. Šta se dešava? Ljuta je na nas zato što smo joj se smejali. I ne priča sa nama? Ne priča, ništa. Ćuti. Neverovatno. Prvo mi se svidjelo, ali sada sam počeo da se plašim. Kao da živim sa duhom. Ma hajde, ne zaboravimo, to je Tuberina. Ona voli da naređuje. Kako može to da radi ako ne priča? Nema šanse da će dugo ćutati. Nemaš razloga za brigu, Marcelo. Nadam se da ste u pravu. Hoćeš li da se igramo kasnije, Tuberina? Znači sad će Gami sve da priča umjesto tebe? Dokle misliš to da radiš? Mislim da ti je to odgovor. Dosta više. Ako je to zato što smo ti se smejali u školi, evo ti prilike da nam se osvetiš. Možeš ti nama da se smeješ. Vidiš? Zar nije smešno? Hajde, smej mi se. Stvarno neće da priča. Ovo je ozbiljno. Hej, Marcelo, ovamo! Jel se sinoć nešto desilo? Jel rekla nešto? Ništa, ni reč. Ni sinoć, a ni jutros. Evo je. Dobro jutro, Tuberina. Zdravo, Tuberina. Šta sam vam rekao? Morat će jednom da progovori. Nadajmo se da će to biti uskoro. Izvoli nazad tvoj zadatak, Tuberina. Jako lepo. Hvala, gospođice Marla. Znači možeš da pričaš. Jel to znači da je gotovo, Tuberina? Možemo li ponovo da pričamo kao drugarice?
sa Marlom pričam. A mom rođaku i drugaricama imam da kažem. Hej, nema ništa u ovoj poruci. To je i mislila. Nema šta da nam kaže. Jeste li spremni? Nadam se da će ovo uspeti. Tuberina voli lopte. Nema šanse da odoli. Hej, Tuberina! Dođi da se igramo loptom. Zamalo. Probaj ponovo. Evo lopte, Tuberina. Samo reci, tvoja je. Samo jednu reč. Baci je. Izvini, Tuberina. Nisam htjela da te udarim. Možeš da vičeš na nas ako hoćeš. Šta sad? Treba nam novi plan. Potpuno novi plan. Nešto sam razmišljao. To zvuči opasno. Kad jednom prekinemo tu tišinu, nema povratka. Ali kako da je prekinemo? Jako je tvrdoglava. Moramo da budemo jako pametni. Preduhitrio sam vas. Smislio sam nešto jako pametno. Ali moramo to da uradimo posle škole. Treba li nam nešto? Već imam sve što nam treba. Zavoli! Tuberina! Tuberina! Marcelo! Uhvatio ga je vrtlog i bacio ga je na stene. Teško je povređen i treba mu pomoć. Tvoja pomoć, odmah! Ima mnogo jake bolove. Siroti, Marcelo. Tuberina, jesi li to ti? Kako boli. Tako je mračno. Tako mračno. Pretjerat će sa ovim. Ponestaje mi vremena. Pre nego što odem, samo želim da čujem kako pričaš sa mnom posljednji put. Posljednje slatko s Bogom od moje voljene rođake Tuberine. Molim te da čujem tvoj predivni glas posljednji put. Brzo, Tuberina. Nije mi ostalo mnogo vremena. Odlazim. Uštinula si me! Smislio sam još nešto. Ne znam da li želim da čujem šta. U redu. Namamit ćemo Tuberinu u pravi vrtlog. Uhvatit će je, a ona će pozvati pomoć. To će prekinuti njeno ćutanje. Rekla sam ti, nisam želela da čujem. Ne možemo to, Marcelo. Zašto da ne? Ti si se pravio da si povređen, ali Tuberina bi stvarno mogla da se povredi. U redu. Postoji rizik. Je li ima neko neku bolju ideju? Zapravo, zaboravite vrtlog, ali mislim da može nešto manje strašno. Nešto smeraju, Gani. Šta to planiraju? Šta god da je, neće uspeti. Šta je to? Tuberina, dođi kod nas. Je li oni to ozbiljno misle da ćemo poverovati da su duhovi? Čekamo te. Hajde da im damo malo njihovog leka. Tuberina, dođi kod nas. Ima li koga? Tuberina! Upala si u našu zamku. Samo pomoć prijatelja može da te spasi. Pozovi! Izgovori njihova imena. Reci! Ma dajte. Pobedila si, prešla si nas. Samo pričaj sa nama. Šta treba da uradimo? Reci nam, molim te. Žao mi je, ali ja odustajem. Neka i dalje ćuti. Čekaj, Marcelo, nešto se dešava. Šta si rekao? Rekao sam, žao mi je, ali odustajem. Izvinjenje. To mora da je to. Žao nam je, Tuberina. Obema nam je žao što smo se smijale tokom tvog govora u školi. I meni je žao. Žao mi je što sam se smejao i što sam ti uzeo kartice. Svima nam je jako žao. Bilo je krajnje vreme. Ti pričaš sa nama, zar nije očigledno? I trebalo je samo da ti se izvinimo? Samo sam to htjela. Vi to niste shvatili. Zašto nam nisi rekla odmah? Kako sam mogla? O, da,
Nisi htjela da pričaš. U tome je stvar. 2 dana. Nikada ne bih rekla da možeš da izdržiš da ne pričaš 2 dana. Mora da si bila usamljena. Pomalo, ali sam imala vremena za razmišljanje. O čemu? O ovome! Šta je to? Spisak svega o čemu sam htjela da pričam sa vama. Tako sam uzbuđena, jedva čekam, imam toliko toga da vam ispričam. Tuberina će nadoknaditi svo to čutanje. Nećemo više nikada da je naljutimo. Nikada, nikada. Hajde vas dve, hoću da vam ispričam moje ideje. Idemo!